Od danas ćemo imati svakog petka rubriku Povratak u budućnost. U ovoj rubrici ćemo govoriti o savremenim fenomenima i stvarima koji su jednom nogom u sadašnjosti, a drugom nogom u budućnosti, i to ne tako dalekoj. O stvarima koji menjaju naš život, često bizarnim, neki put značajnim, uvek važnim za imati na umu. Jer mi često gledamo u život hodajući unatraške, ne shvatajući da prošlost treba da nas nauči kako da hodamo prema budućnosti, a ne da stojimo u mestu i razmišljamo o tome šta je bilo. I zato je jako važno biti više tradicionalan nego konzervativan. Znači, prevoditi događaje iz prošlosti u sadašnjost, posrbljavati ih, učiniti ih dostupnim novim generacijama, to je ono staro vino u nove mehove. Znači, na nov način treba uvek iznova izgovoriti, artikulisati, opisati sve ono od ranije na sasvim nov način. Znači, taj dobar odnos i zlatni presek između prošlosti, sadašnjosti i budućnosti je u stvari i ključ našeg opstanka i odgovor na pitanje šta će biti s nama. Za prvu emisiju, nimalo slučajno, sam se odlučio za jedan fenomen koji označava promenu civilizacijskog koda, potpuno promenu zanimanja, načina života ljudi naše generacije i mlađih od nas. Jer kao što je recimo pojava vatre ili točka ili struje menjala sudbinu sveta, tako je danas veštačka inteligencija jedan izazov posle koga ništa neće biti isto, a na nama je da pokušamo da očuvamo sve ono večno u nama. To je kao grumen zlata u vodi koji ne treba da ga odnese neka bujica zajedno sa blatom i onim sićušnjim kamenjem, već treba da ostane u reci našeg života. Veštačka inteligencija kao izazov, kao iskušenje, ne kao pobednik. I sad razmišljamo o tome kako pristupiti ovom fenomenu i šta je najvažnije za priču o tome, da ne nabrajamo istorijske podatke, ko je prvi pomenuo, ko je značajan, kako se to dešavalo. To ćete svi lako naći u onim pretraživačima koji umiju da kažu sve osim najvažnijeg. Dakle, nova elita planete želi od veštačke inteligencije da napravi idola. Da ljudi pomisle da postoji nečija inteligencija nekoga ko ne postoji. Koja sama od sebe deluje, radi, utiče. Neka kombinacija paganskih božanstava i vanzemaljaca, koji u telu robota nešto rade, a mi sad strepimo šta će da odluči to nepostojeće biće. Ta nova elita želi da se ljudi klanjaju kompjuterima kao idolima. To je ono što bi se biblijskim jezikom nazvalo zlatnim teletom, koje ljudi obožavaju, slaveći đavola. Greh i smrt. Procesori veštačke inteligencije. Dakle, ti pripadnici nove elite, te sluge interesa podnebesja, ti protivnici Svete Trojice, oni koji danas raspinju Hrista, poričući njegovu istinitost i njegovo postojanje, oni ubeđuju ljude da će naslednici Frankenštajna biti obdareni voljom, inteligencijom, osjećanjima, znači ne samo podacima, nego i voljom, inteligencijom i osjećanjima, koji će se ukrštati sa ljudima kao neko
sa nama da bi nastali bogovi. Nekakvi nadljudi i neljudi. U smislu znanja, moći i informacija je sigurno ne samo moguće, već i vrlo verovatno da će to biti urađeno do maksimuma i izvršeno u neverovatnim razmerama, ali kad je reč o osjećanjima, kad je reč o elementima duše koju daruje Bog, kad je reč o nošenju ikone Božje u sebi, nas stvorenih od Oca našeg, tu postoji jedna granica, jedna crvena linija, jedna provalija, jedan granitni zid koji niko ne može da probije, niti da pomeri. Tako da propagiranje priče i širenje fobije o tome da će se veštačka inteligencija otrgnuti od kontrole je s jedne strane apsurdna laž, a s druge strane verovatno priprema za genocid i uništenje velikog dela ljudske rase. Ali to neće uraditi veštačka inteligencija, nego ljudska inteligencija, koristeći se veštačkom inteligencijom. Znači, kao što pištolj ne može sam da opali, nego čovek ga koristi i pritiska prst i izleće metak i ubija. Postoji direktna korelacija između pokreta prsta na obaraču i ubistva. Ali prst nije ubio čovek, ali je učinio da on bude ubijen. Tako isto je veštačka inteligencija će u nečijim rukama biti pištolj ili automat ili atomska bomba koja će uništavati ljude, a pravi krivci će se skrivati kao čarobnjak iz Oza i govoriti o tome da se veštačka inteligencija tobože otrgla kontrole. Volja odlučivanja pripada ličnosti. Ne postoji veštačka ličnost. I niko nije na putu da tako nešto stvori. Ponavljam, gradi se unapred alibi. Šta ako veštačka inteligencija zaključi da nema potrebe za ljudskim postojanjem? To je samo atribut i oruđe onih ko smišlja ciljeve i nešto odlučuje. Prodaje se taj narativ gde roboti plaču. I naravno umetničkim, propagandnim, psihološkim sredstvima se postiže priprema kroz filmove, knjige, romane, tekstove, priču, ta ideja o robotu koji toliko liči na ljudsko biće da na kraju ima i dušu, čak možda veću nego pravi čovek. I onda taj takav robot zamenjuje zastarelu verziju zvanu čovek. A u stvari to je samo realizacija budućeg genocida. Da ne zaboravimo, genocid je način uništenja tih bezbrojnih ljudskih ikonostasa koje mi nosimo u sebi. Ikona Božja u čoveku, umnožena kroz neverovatan broj ljudi, uništavanjem ljudi vi uništavate njihov trag božanskog porekla. Vi ubijate Božju decu. To je cilj. Znači, to nije samo fizičko sklanjanje zbog prenatrpanosti, zbog klime, zbog ugljen dioksida, zbog nedostatka životnog prostora. Ne. Suština je ubiti Božja stvorenja. Veštačka duša. Laž svih laži. To je kad je Mary Shelley, o tome smo već govorili u jednoj prethodnoj, nekoj drugačijoj emisiji, kada smo govorili o 19. veku, ona piše svog Frankenštajna, ali daje nam podatak važan za razumevanje fenomena robota ili fenomena veštačkog života. Tako što ona govori da dr. Frankenštajn
iseca najlepše delove stopala, ruku, lica i od njih pravi tog svog veštačkog čoveka koga će oživeti nekim oblikom struje. I taj antologijski izraz najlepših delova ljudskih tela je nakaz, zombirana nakaz. Tu ona daje pravu definiciju toga šta možete učiniti čeprkajući po grobljima i operacijnim salama. Tamo se ništa ne rađa i ništa ne krštava. I ona time daje definiciju i proročanstvo neuspeha, s tim što kažnjava prethodnika današnje elite, doktora Frankensteina, po kome njegovo nakazno čedo i dobilo ime, kažnjava ga tako što njegovo čedo njega ubija. U potrazi za ljubavlju. To je ta potraga za ljubavlju u onom delu koji je nemoguć. To je naučna fantastika u smislu nemogućnosti. Nema potrage ni potrebe za ljubavlju u mašini. Može gluma, kao što možete da snimite nečiji glas veštački, i on može da peva, cvili, jauče, preti, ali to je samo posljedica nečega što vi izmontirate, nečega što vi napravite. To je vaš film, trodimenzionalni, hologramski. Ali nije samostalna inteligencija. Veštačka inteligencija je u rukama njihovih tvoraca. Od početka do kraja. Bar u onim važnim stvarima, u stvarima koje dodiruju tu crvenu liniju. Pokušaj prevare da mašina i tehnologija može da dobije dušu i da čak postane neka vrsta nad čoveka je poznata još iz vremena Lametrija i naučnika koji su se oslobađali od vere u Boga i prkosili Bogu kroz traganje za onima koje Bog nije stvorio, koji nisu Božja stvorenja, a imaće osjećanje i dušu. To je ta vrsta ustanka protiv Boga. Neopisiv idiotizam i prevara neverovatnih razmera. Sjetimo se kad smo već kod toga, Davida Copperfielda, o kome se sad malo govori, a bio je pre 30 godina neverovatno popularan. On je u životu prodao preko 30 miliona karata, za svoje predstave zaradio preko 4 milijarde dolara. Ali to je samo trik, to je samo opsena, to je samo nenormalno uverljiva predstava i ništa više preko toga. Znači, ljudi se zavode i začaravaju. Umetnost, kultura, politika, masovna hipnoza, masovna prevara, pričaju o pravima robota kao i o životinjama i manjinama. I postoje te tri velike laži, s tim ću da završim za ovu priliku, tri velike laži koje ugrožavaju naše postojanje u večnosti, ne samo u vremenu. Prva laž je da Bog ne postoji. Druga laž je o poreklu čoveka, poznata kao ona naivna teorija darvinistička. I treća je veštačka inteligencija. Tri velike laži i prevare koje se očigledno u cancer kulturi ne smeju osporavati. Masovne iluzije, hipnoze, tri velike nesreće.